lift mi je stao 10 cm više nego što je trebao. To je bilo taman dovoljno da ja odvalim glavom gore. Sijem toliko čvorugu i mozak mi se skroz razmućkao. I padam jednostavno na pamet. Zašto ne bismo vratili onaj stari uvod i sa mislima dana? Wow! Najbolji način se predvidi budućnost jeste taj da je sami stvorimo. Čudno mi je kada ljudi kažu da im je dosad, ne zna šta će od sebe, da ne imaju neki plan u životu. Okej, da ono nije mi toliko čudno, samo ono, to je neka stvar koja treba da se reši. To je problem kao i svi drugi problemi. Kao što reče citat, ako želiš da znaš šta će se desiti u budućnosti, možeš to da uradiš time što ćeš isplanirati, bar u kom pravcu ćeš da ideš. Taj put uvek šara, a na kraju dana ti ćeš odlučiti u kom pravcu bar ideš. Dobar način da nađeš ono što želiš da radiš jeste da napraviš list. Znači, uzmi papir, napiši: a, ja volim svemir, ja volim auta, ja volim da jedem, ja volim ovo, ja volim ono. Prosto ćeš dobiti jednu listu stvari koje ti voliš da radiš. Onda ćeš već polako skontati da neke stvari se grupišu zajedno. Lupa, možda voliš Star Wars i voliš svemir i voliš fiziku. To se na neki način može uklopiti u nešto. Onda, ne znam, možda voliš hranu da jedeš, voliš da kuvaš, voliš možda da pišeš blogove, da ocenjuješ stvari, možda ocenjuješ restorane. Na. Kontrište polako se formiraju neke stvari zajedno. I onda internet, brate. Odeš, sedeš na Google i researchuješ. Ja se kladim da za 2 sata možete naći zanimljive stvari na teme koje vi volite i da radite ne danas, ne sutra, do kraja života. Imam bar jedno 6-7 stvari koje mogu raditi do kraja života. Propadne YouTube, propadne sve što sad radim. Sve jedna stvar da propadne. Da ne mogu da šetam, da samo mogu ako sedim, da izgubim ruke i noge. Imam plan za ceo život, verovali ili ne. Da, lista i bitno je da se započe. To je to. Ajme ljudi na posao, mislim da me šef već čeka. Miloš Liko, kada god upališ kameru, moraš tu uraditi smiješno. Jesi to neki jako deep-rooted kompleksi, a? Moj stari, radi na gradilištu, to ti je pravi posao, ne vi tamo u agenciji prodajte maglu. Radite izmišljene poslove. Šumret, ostavi mi svoju kameru. Dobro. Antonije, izaberi najvećeg lika da... Ćao. Da, mislim da smo svi ovo. Već kad je bio BG-o, poklonio mi jedno svetalce. Hoću nekog da namontiram da bude funkcionalno s kamerom. Jako mi si idu WC. Znaš to, kad god izađem na hladno, meni se piški. U nekom komentarima piše da imam neku bolest prostate, ubit ću se. Evo ga svetalce. Pogledajte koliko svetli. Sad kako bi ja ovo mogo da uglavim nekako. Nikada je rođen dan. Prokleta se nije, ušla mi u glavu, znači ne izlazi. Jel ovo ima smisla? Ima smisla. Uglavnom, montirao sam svetlo da bi rekao jednu rečenicu. Koliko je cool osjećaj kad ono jedno čekaš da dođeš na posao i od tamo kad te spori posao, ja čekaš da se vratiš u stan. Samo ono happy times, bro. Jedini razlog zašto želim da dođem u stan je da piškim. Vid mog malog pereš kao svog drugih ščurga. Bola tebe pere, pa ti pišaš što jeći. Pa pišćeš me. Ljudi, se iko seća te parodije. Znači toga sećam što ono nije bilo ni internet, na CD, ja u Srbiji imao to narezano. Good times, bro. Bro, ovo svetlo nije iza zancije. Možda spojača. Kako spojačava? Nice, bro. Epic stuff. Ko me sad zove? Goca nešto smira 100%. Alo, evo stižem ja za minut pa ću ti pokazati. Ajde. Goca, delo je normalno. Delo je kao da nema pranka. Sviđa mi se ovo svetlo. Vratno izlama. Presmešno i ništa ne jedin ispred sebe dok šeta zbog svetla slijepio sam. Goca misli da mene može da prankuje, ali ja imam protiv oružja. Šta si tako dugo stavili? Zašto sam snimao u vodu da imam oružje za protiv tebe, ali ne, pali oružje. Ajde, odmagli mi. Imam nešto za tebe. Jaj? Znaš ono što keravi rade, kao staje u usta, kao da li si dovoljno gentle. To će ti dugo radiš. Šta ako se udajem? Nije će se udajit, pa ljudi su to probali. Goca zna da ti nedostaju keravi. A zašto ja moram gojem kjeru? A ne, ja sam mislila što sad šeće idemo mađu neku kjeru. Džubre jedno. Znači, Zlata Retriever imaju najmakšu njuškicu. Njuškicu? Kao da, to, njepce. Čento? Što jaje zlakavo, brate? Operi, daj mi šerpu da ja povraćam jaja posle. Pa nećeš povraćati. Dobro. I šta sada? Sad moraš držiš, da staviš u usta. Oh. Zašto na tepih? Ne. Tebi je ovo smiješan prank.
vam ljuspe u ustima. Opet ti čistiš, svaki moj prank ti čistiš. Dobro, što ja to radim? Sjedno i bolje snijemo tebe. Bra, fuj brate, sretno. Lepo kažem, daj mi kantu za smeće da pljujem u nju. Au, slepeo sam. 10 stvari bez kojih ne mogu da živim. Ovo je već poznati koncept na internetu. Skoro smo ja oca gledali od mog omiljenog youtubera, od moje omiljene osobe na cijelom svijetu. Što se tiče kao kreatora. Georgija. George. George. Filthy Frank, kako god. I ja sam bio fuzono, okej, ajde ja snimim. Imam neki par stvari koje su čudne. Ostale su onako basic stvari. Ajde da snimimo, mislim da je zanimljiva ideja. Počnemo s ovim. Ja ne znam šta je ovo. Znači, ja ovo zovem slider. Ovo je bukvalno ono ka random verzija. Znači ono fali 5 delova sam sve odgrizo slomio. Ovo je kao neki moj fidget spinner i sa njim skinem zanoktice. Na primjer uopšte ne sečem nokte, nego s ovim slajdem nokte. Jako weird. Ja otkad tebe znam, ti uvijek imaš iste stvari za kompom. Šta imam? Uvijek imaš kremu, uvijek imaš taj slider. Uvijek. Da. I to je bio dobar transition. Sljedeća stvar jeste krema. Ovo je neka random krema koja miriše na coco. Na kakao puter. Kakao. Miriše na čokoladu. To mi mama kupi jednom u 6 mjeseci i meni to traje. Imam dosta suve ruke. Ako ne namažem ruke, znači ono popucaju mi i budu mi suve kao da sam neki deda. Ja sam bio na ekskurziji kao klinac. Funny story, bio sam 4. osnovne. Tad sam prvi put saznao da mi ruke stvarno budu suve ako namažem kremu. I naravno zaboravio sam kremu i bilo mi glupo pitam. On kao, o, devojče se mažu ruke kremom. 7 dana je trajala ekskurzija. 4. dan su bile toliko suve ruke da sam ovako što je jako glupo i loše, pljuvačka služi za varenje, brate. Ima kiselina pljuvačka u sebi. Ja sam bukvalno imao rane pod dlanom. Imao sam ovako veliku ranu na dlanu. Toliko mi se osušilo, jer smo igrali neki basket napolje. Znači, to mi je više suvo, to ja više dolivam svoju pljuvačku. Jako loše, jako loše. Bio sam glupo dete. Mislim, dalje sam glup kao čovjek, ali... Fun fact, dalje tu kremu maži po licu. Fun fact, maži mi po dupetu, brate. Okej, to su za sada dve stvari. Otraperije mi se čini. Kad već pričamo o ovom osvjetljenju, sljedeća stvar je lampica. Ovo mi je Veske poklonio, to je lampica od Schneidera. Ako sjećate, radili smo ceo klip gdje smo itikače stavili, znači moram da ugasim jako, jako svjetlo. Uglavnom ovo svjetlo je dosta cool, praktično je, ima ovu kukicu, pa možeš da okačiš da visi, ima ovako tu iza da okačiš lupavno majicu ako hoćeš, kao kad bajs voziš pa možda držiš. Nisam skontao da te treperi, do sad mi nije treperilo. I ima još ovako ovo ne znam šta je, da možeš ovako da ga staviš. Uglavnom jako praktično, puni se na USB, tada možda puniš ono na telefon. Brutalna stvar, brutalna stvar. Sljedeće, još tehnologije, Nintendo Switch. Da li te nešto kažem, ovo je moja gaming platforma na ovome gamujem. Nekad gamujem na kompu, ali mnogo češće na Nintendo. Apsolutno neophodna stvar je kamera, realno znači ono. Vlogujem, radim taj daily vlog, svaki dan snimam, svaki dan je kamera sa mnom. Živim taj život. Kad god nešto tako se zanimljivo dešava ili nešto mislim da je jako smiješno ili imam neku ideju smiješno, kamera je tu da sve zabeleži. Bez kamere ne mogu da živim. Treća stvar, isto koja je povezana s kamerom, je baterija za mikrofon. Znate koliko često zaboravim da upalim... Jel upaljen mikrofon? Dobar je upaljen mikrofon, znači ovo. Znate koliko često zaboravimo da upalimo mikrofon, isto toliko često zaboravimo da kupimo baterije, tako da uvijek imam ekstra baterije. Sljedeća stvar je... Sprej za nos. Imam problema sa sinusima, imam jako ono krivudave random sinuse. Imam mi se često začepio nos, ujutro moram da se pročišćavam ovo ono. Nekakav me baš onako potrafi i onda volim da koristim sprej. Iskreno volim da ga mogu koristiti svaki dan, da svaki dan dišem 100% plućima. Ali ne želim, sam čitao na internetu da nešto možda se navučiš, da budeš ono kao narkoman i da ti to isušuje. Da nije zdravo, tada koristim ono jednom u 2 nedelje, kad baš ono imam problem, ne mogu da zaspim tako ono jako hrčem šta ja znam. Vremenom sam naučio da čistim sinuse. Sljedeća stvar, ono kao basic, mobilni telefon, ono. Ja bukvalno mobilni telefon ne ubrajam kao stvar, ono, mobilni telefon je deo mene. Mislim, ako jedan redih osoba koji koristi telefon, tako samo zbog tih basic funkcija. Gledam, brate, YouTube kad pupujem i tako. Onda imamo sluške, ovo su neke sluške koje je Saki kupio jer su bile oštećene u nekom transportu. Bili su samo 300 evra, imam smo kasnije sad da su ove u stvari, ne znam, oko 300 evra, nešto, da su dosta skupe, da su dobre, stvarno su dobre. Imam ih od kad smo počeli da montiram, baš do noće, možda 2,5 godine imam ove sluške, stvarno kidaju. To su Sennheiser HD 280 Pro. Ovaj gornji deo se skroz razradio, da sam bukvalno zalijepio izolirkom. I sviđa mi se što je toliko očajno izgledaju, ali kad ih staviš, brutalne su. I imam svesku zalijepljenu stikerima, tu zapisujem svoje ideje, da ima i Giorgio iza na pozadini. Pre sam inače sve ideje zapisivao na telefon i sad, ne znam, telefon ima 10 MB slobodno pa nemam instaliranu aplikaciju. Tako da ideje zapisujem na kompu i ako sam negdje dalje od kompa onda zapisujem tu. Ovdje recimo imam listu clickbaitova koje što ja da iskoristim.
Odijem cijelu listu ideja. Mislim, na kompu imam negde preko 1000 ideja sigurno zapisanih koje nikada nisam snimio. Ti nemaš ideja, propoki content. Jer ja imam brdo ideja, nemam mogućnosti da snimam. Ne, pa to je, to su mogućnosti. Nekad nisam promenio para, nemam vremena. Glavno, ovo je puno brdo ideja. Postoji još jedan stvar bez koje ne mogu. Ja. A to je moj osmeh! Ne znam, sam zaboravio torbu, ljudi. Bez torbe nigde ne idem. Torba je kao ono veliki džep, brate. Ti si jako weird, brate, zašto samo žena tako nosi torbu? Kad imaš kameru, kad imaš osvjetljenje, Nintendo Switch, torba ti je neophodna. Kamera je dosta velika, iako ono, nećeš da je nosiš u ruci, ako ne snimaš, možeš staviti torbu, inače ono ćeš umreti. To je to, ljudi, što se tiče ovih 10 stvari bez kojih ne mogu da živim. Ima tu još nekoliko, ono, niste da kažem novčanika, ono, glupo je. Niste da kažem pare, isto tako glupo. Nije, a što? Nemam para. Volio bi da mogu da živim bez lazy baga, ali niko da me napusti. Znam, s čega? Bez dajnjera. Ajmo dajnjera. Ajmo, čao.